zvanična epizoda kanal za ljubitelji folklora. Skraćeno KZLJF. Tako da danas ću vam pričati šta vam sve treba da biste bili uspešni folkloraš. Prije svega, prvo vam treba obuća, znači ne možete igrati u sandalama, sigurno. Kako se igrate u Užičko-Kolovim sandalama, ne. Možete da igrate u patikama, to bi moglo, možete, ako su vam patike savitljive, kao ove moje. Ali ja vam preporučujem da igrate u baletankama, znači ovako. Sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Evo, ovako, one su veoma lagane i kao da ste bosi, samo ne možete da oštetite tabane. Druga stvar je, znate li za onaj osjećaj kad vas ovde zaboli od jakog trčanja, hodanja, igranja, bilo čega što je preterano? Za to vam pomaže ova marama. Dobro, ne baš ovakva, ali ovakve marame pomažu. Znači, ovde treba da ih zavežete jako tu kod pleksusa. Sad ću da vam pokažem kako. Jako treba da stegnete. I nema šanse da vas išta zaboli. Treća stvar su rekviziti. Sad, za Šumadiju, Mačvu, Vlaške vam ne trebaju rekviziti, neki posebni, samo vam trebaju koraci u glavi i širok osmeh. I naravno, pravilno držanje. Sad, za Banat, dečacima trebaju jedne motke. Sad, može kao one motke od metle, na primer. A devojčicama trebaju marame, sad ne one za glavu, nego marame koje se vezuju ovde i ovde i onda se igra ovako. To jako lepo izgleda. Za vranje vam treba dajre, to obično devojčice nose, mislim koriste. I ovo je jedan klasičan pokret sa dajrima. Sad, mnogo bi lepše zvučalo da imam dajre, naravno. Za Leskovac vam treba maramica, znači vezana je, trenutno sad ja ovde nemam nikakve rekvizite, pokazala bi vam šta je sve, ali trenutno sad nemam. Znači, treba vam jedna maramica koja je kao upletena u pletenicu i nju vrte najčešće kolovođa i kec. Sad, pitate se šta je kolovođa, a šta je kec. Kolovođa je obično dečak i stoji s desne strane i on vodi kolo, logično, kolovođa. A kec je uvek ili najobičnije devojčica i ona stoji s leve strane na kraju, znači kec, kao ono, na kecu. Sad, za nišavu još vam treba kaiš. On se koristi umjesto što se držite za ruke, vi se držite za kaiševe. Znači, ne treba da bude skroz stegnut, nego treba bude obalavljen, ali da ne može da spadne. Znači, to što se tiče rekvizita. Naravno, za folklor vam treba pravilno držanje, širok osmeh i naravno svi zapamćeni koraci u glavi. To je. Sad, možda ste čuli ili videli kako nešto kad na nekom koncertu zvecka. To su dukati. Obično ih nose devojke, odnosno devojčice, koje su najbolje, da bi davale još veći ritam. Sad, ja sam 1-2 put možda nosila dukate i bilo je super, bila sam glavna, i tako. Znači, budite mi stalno nasmejani i imajte pravilno držanje. Sad zvučim kao moj trener, ali dobro, nema veze. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ispod dole ili može jedan subscribe. I sad, ćao, vidimo se!